Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Ždrijebčeva krv. Današnja konferencija sadržat će se iz dva dela. U prvom delu predstavit ćemo našeg novog člana stručnog štaba Đorđa Tutorića. U prvom delu preskonferencije obratit će vam se Vladimir Torbica, Vladimir Buvač i Đorđe Tutorić. Dobar dan svima. Pa evo, posle nekoliko novajlija u igračkom kadru, danas imamo zadovoljstvo da predstavimo pojačanje u stručnom štabu. To je Đorđe Tutorić, čovjek koga znam iz igračkih dana, znam njegove ljudske kvalitete, isto tako sam ubeđen da će nam pomoći u ovom stručnom delu. Već je tu sa nama od prvog dana priprema, tako da sam ubeđen da ćemo imati odličnu saradnju. Dobar dan i s moje strane. Ajde kažem, dolaskom Đorđa Tutorića da smo negde kompletirali stručni štab i da smo mnogo jači nego što smo bili, a bili smo dosta dobri prošle godine. Ja bih pre njegovog zvaničnog predstavljanja napomenuo da je s nama i dalje Savo Pavićević, Radomir Živković, Mustafa Peštalić, zajedno sa Vladimirom Torbicom i Dejom Stanojevom. Mi smo ljudi koji brinemo da Spartak bude što je moguće bolji. Đorđe Tutorić, igrali smo zajedno, doduše kratko, oko 6 meseci, ali to mu nije pomoglo da dođe do ovog posla, već kod mene, kako ja gledam na stvari, kada se formira stručni štab, najbitniji su ljudski kvaliteti, a zatim ide o stručna kompetentnost. Đorđe Tutorić je, što se tiče oba ta dela, zaista mnogo jak i meni je izuzetno zadovoljstvo što ću u narednom periodu sarađivati sa njim. Hvala. Dobar dan i veliki pozdrav i sa moje strane. Velika mi je i čast i zadovoljstvo što se posle jednog dužeg vremenskog perioda na neki način ponovo predstavljam subotičkoj, ujedno i srpskoj fudbalskoj javnosti. Dobro obavešteni ljudi znaju da sam ja neke svoje prve fudbalske korake počeo u ovom klubu davnih dana i da ujedno je veće zadovoljstvo što se posle jednog dužeg vremenskog perioda ponovo vraćam u ovaj klub u jednom drugom obliku, u obliku trenera fudbalskog. Opet mi je čast i zadovoljstvo što ću biti deo jednog ambicioznog, mladog, opet mogu da kažem i iskusnog stručnog tima. Na neki način ovom prilikom bih hteo da se zahvalim svim ljudima u klubu, posebno upravi, na ukazanom poverenju, stručnom štabu, svim zaposlenima, posebno igračima što su me pre još mesec dana kada sam se priključio ekipi prihvatili na jedan stvarno korektan način i nadam se da ćemo svi zajedno u nekom budućem periodu imati dobre fudbalske rezultate. Đorđe, čestitke, eto, gledali smo te na trenizima i pričali, evo čuli smo od Bovača da si mnogo jak. Koliko je Spartak jak? Spartak je pre svega jedna mlada, ambiciozna ekipa. Mogu slobodno da kažem da je veliki kvalitet u pitanju prisutan. Jedan od najvećih pojačanja iz prošle sezone je što je cela ekipa maltene ostala na okupu. Igrači su iskusniji za jednu godinu, otišao je samo Tekijaški, kojem ovom prilikom želim svu sreću u nastavku karijere. Mislim da imamo dobru ekipu, mislim da imamo dobar stručni štab, mislim da imamo dobru upravu kluba, sve to zajedno kad se spoji, očekujem jednu dobru i kvalitetnu sezonu u Spartaku.